Naš gost ovoga jutra, gospodin Boško Vukojević, direktor ugovorne privredne taksi komore. Dobro jutro, dobro nam došli. Boško, mi smo, evo, poslednjih dana imamo informacije da je poskupeo taksi skoro posle 10 godina, ako se ne varam. Korigovane su cene s razlogom, da informišemo javnost zbog čega je to došlo, kako će stvari funkcionisati. Govorimo i o ceni usluga, o tome šta ste... Kako ste uopšte došli, šta ste se dogovarali sa državom, kakve planove sve imate, dakle, najviše da informišemo javnost o postojećim promenama. Prvo, hvala na pozivu. Jeste, poskupili smo, cene taksi usluga su poskupile posle 10 godina. Zaista mislim da smo bili maksimalno korektni svih ovih godina. U jednom većem periodu tih 10 godina nije bilo potrebe, međutim, u poslednje vreme jeste bilo, ali smo i mi bili veoma uzdržani, predusretljivi prema državi, prema korisnicima usluga i nismo tražili za vreme ove korone i ove pandemije, nismo tražili neko povećanje cena. Prošle godine smo nešto, jedna grupa je želela povećanje, mi smo smatrali da još uvek nije vreme da pustimo malo i državu i građane da se oporave. Međutim, nakon juna prošle godine zaista je sve drastično poskupelo i više nismo imali, mogli da izdržimo. Mi sad govorimo tehnički i pored tih 8 godina, ako sad tamo mogu reći, kada nije postojala korona i o ozbiljnim posledicama koronavirusa koje su globalno uticale na ekonomiju i na cenu i nafte i goriva i svega ovoga o čemu inače svakodnevno pričamo, a što vi konkretno koristite za vaš posao, da ne govorimo o delovima za automobile. Sve je otišlo. A i novim zakonima kada govorimo o koliko starost automobila može da bude, dakle, vreme se promenilo. Još uvek nema ograničenja, ali idemo ka tome, pošto smo već oko 2000 nas uzelo ovaj Beogradu samo nove automobile. Pogledajte samo, 146 dinara je bilo gorivo, sad je 179. Znači, 2012. i sad. 118.206 su bila zaduženja za taksiste, porezi doprinosi, sada su 176.670. To je 49%. Zatim, prosječna neto zarada je 45.000 bila, 41.500, 69.136 je sada. Potrošačka korpa 64, bila sada je 79. Plus tehnički pregledi vozila, servisi, delovi, to je sve otišlo mnogo. A mnogo rigorozni tehnički pregledi, shodno činjenici da se bavimo ekologijom i sve to spada zapravo u to da moraju postojati neki propisi koji možda ranije nisu postojali. Ne samo ekologija, ovde je najviše u pitanju bezbednost korisnika usluga. Između ostalog. Znači, to je pod broj jedan. Znači, što cena bude adekvatnija, taksisti će biti u situaciji, u prilici da kupuju vozila koja su kvalitetnija, luksuznija i koja će obezbeđivati korisnicima usluga veću bezbednost, koja je na prvom mestu. Cena ne sme da bude na prvom mestu, jer će ići na uštrb bezbednosti građana. Nove cene su 220 dinara je start, 80 dinara je prva tarifa, 100 dinara je druga i 160 je treća. To je u ovom trenutku... To su sada fiksne cene. Tako je. To je dogovoreno na sastanku pre sa kabinetom premijerke, na kome je prisustvovao i gradonačelnik, odnosno zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dogovorene su još neke stvari. Usaglašavanje cena će biti na godišnjem nivou s tim da će se one usaglašavati ako treba i više puta godišnje ili ako ne bude uopšte trebalo. Neće se ni promenjati, ali nećemo više dozvoliti ovako da ne promenimo cene 10 godine, pa onda kad promenimo da to izazove neki šok. Pa da. Mada, zaista moram da pohvalim i korisnike usluga građana, zaista niko nema nikakvu primetbu na sve ovo. Pa jasno je svima i kakvi su trenutne zapravo uslovi i koji su bili razlozi. Nije to stvar većeg benefita za vas, nego naprotiv opstanka i normalnog života. Bezbednost je, rekli ste, jedna od jako važnih tema kod vas uvek i konstantno nevezana za cenu rada. Kako to izgleda? Kako su krenule ove subvencije, koje su sjajna ideja, moram da kažem, da su jako dobro prihvaćene od većine taksista, ta bezbednost je zaista povećana, to se primećuje, korisnici usluga primećuju i bezbednost pre svega, a zatim i kvalitet usluge i luksus koji ta nova vozila omogućavaju. Zbog toga bih apelovao na državu ovog prilikom da produži ove subvencije za još godinu dana, s obzirom da su u vreme pandemije zaista nije bilo moguće da se taksisti opredele apsolutno u većini za tako nešto i nadam se da će država izaći u susret. To je zapravo da
Kako sada u ovom trenutku stojimo sa, uslovno rečeno, divljim taksistima? Mi znamo da smo mi godinama imali problem raznih taksi organizacije, ili ne zapravo nikakvih organizacija, nego samo samozvanih taksista. Da. Kakva je situacija sa Beogradskim aerodromom? I tu je bilo promjena, pomerene su punktovi. Je li to sada sve definisano, jasno, tačno? I se nije još definisano to sve, zato što je aerodrom je u izgradnji i sve dok bude tako... Dok su radovi, nemoguće je definisati tačne. Jeste, tu će biti određeni korekcija promjena taksista i sve to. Tamo nije regulisano, taj nelegalan prevoz nije regulisan. To je isto jedna rak rana koja treba da se reguliše. Zaista, što se tiče... Da, mora da se reši. A to što se tiče nelegalnih prevoznika po gradu, vi imate razne aplikatore i imate nelegalne prevoznike sa krovnom oznakom i time bi zato i teo sam da uputim... Kako to da razlikujemo? Kad imamo krovnu oznaku, mi mislimo da je to taksi udruženje koje... Da, nije taksi udruženje. Gledajte po TX tablicama. Ko nema TX tablice, ne ulazite u vozilo. Ako vi zovnete taksi i dođe vam vozilo koje nema TX i nema krovnu oznaku, znači, to je čist kriminal. Ta firma koju ste zvali, prijavite. Znači, to se dešava. Tipa, evo, sad ću vam reći konkretno da znate čisto o čemu se radi. Yandex aplikacija iznajmljuje svoju aplikaciju raznim firmama koje daju taksistima tu aplikaciju, a ti taksisti isti daju civilnim licima. Razumete? Dakle, neobučenim ljudima da vrše... Tako je, iznajmljujem. Znači, čist kriminal i nemojte ulaziti u takva vozila. Taksi tablice. I kažem, vodite račune u taksi tablicama. Znači, druga stvar, nemojte koristiti aplikatore, nikakve vrste. Možda vam se desi da vam se zakuca u tramvaj, kao što se zakucao pre neki dan. Jedan, možda vam se desi da zajašete na ostrvo koje je između dve kolovozne trake, što je zaista nemoguće. Možda se desi da vas vozi bivši robijaš, kao što se desilo, pa se stranke žale taksi komori. Posle, koristite legalan prevoz. To je ono što sam teo najviše da usmerim građane ka tome i da koriste što više aplikacija za korisnike koje naša taksi udruženja imaju. Mi ćemo se truditi da budemo što dostupniji. Jel imamo dovoljno taksi vozila? Taksi vozila ima dovoljno. Moram priznati, kada padne kiša, nikako taksi ne nađe. Sad ću da vam dam jednu informaciju koja će vas obradovati vas ova informacija. Uskoro će biti primljeno novih mladih taksista. To je jedna od odluka koja je donesena na ovom sastanku sa zamenikom gradonačelnika Vesićem i bit će primljeni za mjesec i po dva dana novi taksisti. I to je ono lepa stvar. Nismo mi zatvorili cerovu priču za neki, za novi prijem, nego prosto ne možemo primati beskonačno ljudi, zato što Beograd će dobiti i metro, Beograd će dobiti i gradski rečni saobraćaj. Nećemo da se igramo sa ovakvim stvarima. To će sve biti dozirano. Boško, hvala vam najlepše. Mi pratimo aktuelnosti, pratimo promjene i shodno tome se vidimo uskoro ponovo. Hvala i vama na pozivu. Prijatno dođenje.